Ja ljudi, javila mi se na Wolf Dora. To jest javila se Nugat i on je poslao meni malo. Ja izneverovao. I šta kaže? Pita ona Nugata, jel si ti možda neki futbalerčić? Znaš, govori on, imam ti druga, evo i šalje mene. Ja izneverovao, buraz. Ono, what the fuck? A drugog lopte nije primio.